da traže isto veći prijatelji, zaista jednim drugima pružamo fantastičnu podršku, naravno nama na slovenačkom tržištu, to znači nama kod nas u Beogradu, tako da eto, mi smo već jedna mala velika porodica. Također želim da se zahvalim posebno našoj predsjednici Upravnog odbora, gospodici Magdaleni Đošević, potpuno podršci strategiji, različitoj strategiji koju implementiramo kod vas. Zaista imamo kompletno razumevanje i znatno i teškim vremenima koliko to znači. Hvala vam. Šta da vam kažem, želim vam da uživate večeras u predivnom programu. Imali ste prilike isto da vidite jednu malu izložbu naših ženskih socijalnih preduzetnica. Znači, to su unikatni radovi žena posle 50. godina koje su ostale bez posla i sigurne kuće. Ja znam da ste vi to jako napredovali, a nama je ovo umrežavanje jako važno, kao i vaša podrška. Hvala, uživajte u ovom divnom programu.